široko unutra i ovdje imamo jedan široko u prelepoj zelenoj boji. I kao i većina, vlasnik je ovom zelenom odradio izduv, tako da se čuje ne baš tako pravilno, ali je barem ova boja neverovatna. Ćao svima, dobrodošli u Testostiran. Ja sam Ivan, iza mene danas imamo jedan zanimljiv mladalački automobil. Nazivaju ga kupe, ja bih pre rekao hatchback sa troje vrata. Auto koji se zove Volkswagen Scirocco. Automobil koji se proizvodio, tačnije ovo je njegova treća serija po redu. 16 godina su napravili pauzu, proizvodio se 70-ih, proizvodio se 80-ih godina i ovo je njegova, tačnije, treća generacija koja izgleda dosta dobro, bukvalno iz kog god ugla da ga pogledate, posebno ovaj zadnji deo automobila, mada i prednji je odličan, realno, kada se pojavio 2008. godine, takođe i Passat CC se iste te godine pojavio, to su bila moja dva favorita, ne samo iz Volkswagen grupacije, nego generalno u automobilskoj industriji. Pričao sam, pošto sam ja tada posjedovao Škodu Superb, takođe koja je delila platformu sa tim Passatom CC i generalno sa Passatom, da su ti automobili tada uloženo novca najviše vredili, tj. Najviše ste dobijali po pitanju kvaliteta, performansi, izgleda, prostora, apsolutno svega. Volkswagen je bio nekako kralj tih godina. Što se tiče Scirocca, izašao 2008. proizvodio se do 2017. Nema naslednika zbog, eto da kažem, manje prodaje nego što je to fabrika očekivala. U svakom slučaju, sada, posle toliko godina, više od 15 godina, koliko je prošlo, koliko je na tržištu i eksploataciji, imamo dobar uvid u ovaj automobil, tačnije u njegove motore, pošto se samog dizajna, tu nema greške apsolutno i eksterijera i interijera. Što se tiče motora, benzinci su tu i tamo škakljivi, dok je turbo diesel 2.0 TDI, znamo, Common Rail, jedan od boljih agregata koje možete da dobijete generalno u automobilima ovog godišta, a posebno u Scirocco. Jeste baš da nije TDI, to jest diesel, da čujete da bruji ispod jednog ovakvog, to jest ispod haube, jednog ovako lepog dizajniranog auta kada je kupe u pitanju. Više mu stoji TSI, koji su motori koje posjeduje. Konkretno ovaj primjerak na testu ima motor od 1400 kubika TSI. Turbo benzinac 1400 kubika koji razvija, ovdje ovo je snažnija varijanta, 160 konjskih snaga. I čini mi se da je ovaj motor, nažalost, jedan od najproblematičnijih u čitavoj gami kod Volkswagen Scirocca. Kao što sam rekao na početku ovog videa, Volkswagen Scirocco jeste za mlade ljude, ali ako si mlad, ne znači da si glup, tako da nemoj da propustiš priliku da iskoristiš 30% popusta na proveru automobila koji želiš da kupiš. Preko Car Vertical izveštaja imaš link u opisu mog videa ili koristi promo kod Testostiron da iskoristiš 30% popusta za svaki Car Vertical izveštaj. Da se ne bi desilo kao s ovim Volkswagen Passatom, pominjao sam Passat CC koji je izašao iste godine kada i ovaj Scirocco 2008. Imamo primer gde je uvežen u Srbiju iz inostranstva. Tamo je bio udaren, nisu izleteli airbagovi u enterijeru automobila, tako da prodavac nije imao mnogo problema, trebao je da zameni levi far, trebao je da zameni branik koji bi našao na nekom otpadu, ispeglao par sitnica i ti kada kupeš automobil ne bi ni znao da se nešto tako desilo sa njim. A zašto bi platio punu cenu kada možeš da kupiš takav automobil koji uopšte nije bio oštećen ili kome nije vraćena kilometraža? Tako da još jednom, proveri automobil pre kupovine. Imaš 30% popusta na svaki Car Vertical izveštaj, klik na link u opisu videa ili koristi promo kod Testostiran. Ono što sam ja hteo da kažem, baza, to je platforma ovog automobila je identična kao i kod Golfa pete generacije, to je pete i šeste generacije, pošto su iste platforme u pitanju. Jedino što je drugačije, ovaj automobil je širi u zadnjem delu. Zašto? Zato što je zadnja osovina od Volkswagen Passata, tako da imate malo bolju stabilnost i nešto je niži od Golfa 5. ili 6. generacije, što se realno i ne oseti toliko u vožnji. Malo je možda tvrđi od Golfa, ali ne oseti se po pitanju nekih vozačkih karakteristika. Mada ćemo svemu tome da pričamo u toku vožnje ovog automobila. 1.4 motor, snažnija varijanta, 160 konja, 240 Nm obrtnog momenta, uparen sa šestostepenim manuelnim menjačem. Postoji varijanta istog ovog od 1400 kubika sa 122 konjske snage. Ovaj ovdje ima i turbo i kompresor, pa je dosta komplikovan, da kažemo, sklop.
1.4 sa 122 konja, nešto, da kažem, bolji u eksploataciji i 2.0 TSI, koji ima, čini mi se, 200-210 konja, je možda još bolja varijanta. Sa 4 cilindra su obe varijante. I imate onu najjaču, takođe ne znam zašto se široko kao GTI ne vodi kao GTI, već je kao GTS oznaka i onda imate onu R najsnažniju varijantu sa takođe po 2000 kubika. Opet mislim da je najbolji izbor 2.0 TDI, nekako proveren motor u svakom slučaju, kome ne smeta to grgljenje dizela. Opet imate lep dizajn, sve kako treba i imate dizel od nekih 170-177 konjskih snaga. Zavisi koju varijantu, naravno ima i od 140 koju varijantu izaberete. Ja sam, na primer, u Škodi Superb imao taj 2.0 TDI sa 170 konja i bio sam, malo je reći, pre. Ono što prvo primeti taj da krenemo od mana sa prednje strane, jeste, evo vidimo na haubi, automobil je prešao 230.000 km i kao kod Škode tih godina, kao kod Audija, kao kod Volkswagena, uglavnom su svi imali automobili koji pređu veću kilometražu problema sa lakom, sa u stvari farbom u tom prednjem delu, tako je i sa ovim autom. A jedna od tehničkih stvari u zadnjem delu, koja se meni ne sviđa, jedino kako možete da otvorite, evo da vam pokažem getpack, uglavnom ili bilo kod Volkswagen otvaranje na sam znak brenda ili ovde dole ste imali dugme za otvaranje gepeka, prtljažnika, dok kod široka su iz nekog razloga izostavili to, tako da nemate uopšte dugme. Jedino, to jest jedini način kako možete da otvorite prtljažnik kod automobila jeste na ovo dugme ovde na vratima, znači ili klikom ovde, ili dugme koje se nalazi na ključu auta. Tako da kada prilazite, hajde dobro, do nekle i logično na ključu, ali opet, volao bih da imam ovde neku bravicu, ne mora tu, da ne bi kvarilo dizajn, ali može ovde dole ili na samom beđu. Tako da ne znam zašto su to izostavili. Što se tiče gepeka, 312 litara, ovo je i više nego dovoljno za ovakav tip automobila. Malo je ovaj prag ovde dosta dubok, tako da kada ubacujete stvari, bit će potrebno malo više napora, ali u svakom slučaju pregledan. Kao i kod svakog hatchbacka, lako se prilazi, lako se pristupa gepeku i čak ovde imamo bravice, vidite, ovde za obaranje, znači te zadnje klupe, ne znam da li ću moći odavde, ajde probat ćemo ovako. Kada oborite zadnju klupu, tu se dobija još mnogo više prostora, ajde probat ćemo i sa ovom drugom stranom, znači 50-50 se obara, evo ga. I onda stvarno dobijate ogroman prtljažnik, čini mi se ide u Golfu pete generacije, identična zapremina prtljažnika. Eto, nikad ne biste rekli da ovako kompaktan auto kao što je Volkswagen Scirocco ima toliko, da kažem, tog kargo prostora pozadi. Takođe, šta mi se sviđa, to su ove brave koje su udobne, vrata su dosta dugačka, tačnije ogromna, kao što i očekujete kod jednog kupe modela, i kod kupea uvek imaju problem, da kažem, sa ovim žabicama koje nose ova teška vrata i uvek je to donekle rešeno ovako, sa karoserijom, znači da imate ovde jednu deo koji uđe kada se zatvore vrata u karoseriju auta, tako da u toku vožnje dobijate eto tu čvršću, da kažem, donekle karoseriju. Sedišta odlična, kao u Passatu CC, slično profilisana, mislim da su identična kod svakog Volkswagen Scirocca, potpuno identična sedišta, samo je materializacija drugačija, tačnije ta, da kažemo, završna obrada. Ova kombinacija se meni najviše sviđa. Kožu u full koži ne bih nikad birao, realno, evo, baš zbog ovakve temperature kada je 40 napolju, odmah biste se oznojili, ne bi bilo uopšte prijatno za vožnju, dok kada imate ovako taj tvrdi štof u centralnom delu, ekstenzija ispod kolena, dugačak sedalni deo i možda jedno od boljih rešenja, mehaničkih rešenja za podizanje i spuštanje sedišta samo uz pomoć brave i na ovom koturu regulišete nagib naslona sedišta, svaka pohvala. E sad, ovde imate još jednu bravu za otvaranje, kao što sam rekao, da pristupite zadnjoj klupi, koja opet na iznenađujuće u stvari, evo vratit ćemo, da vidite prvo ovako kako izgleda, iznenađujuće udobna. Znači kada se smestim, ja, evo sa mojih 180 cm visine i 100 kg, opet, nije sad to da se prelagano ulazi ovde, ali evo, da vidite kada je sedište po mojoj
po mojim dimenzijama smešteno klaustrofobično je zbog ovih malih prozora, to jeste. Ali za kolena, u širinu, ovo su dva sedišta, znači automobil je registrovan za četvoro. I sada ću da vam okrenem, opa, da vidimo da li može ovako. Da, da vidite koliko ima prostora za glavu. Ja kada se skroz ispravim, naravno da pipam glavom plafon, ali nije to toliko zgrčeno i neudobno koliko očekujete kada vidite automobil. Stvarno je kompaktnih dimenzija, opadajuća linija krova pozadi i ovo me više iznenadilo eto, nego što sam očekivao. Nije konforno, znači osobe do nekih 175 bi bile idealno smeštene ovde, ali koliko toliko mogu eto, da se prevezu još dve odrasle osobe pozadi, što baš nisam iskreno očekivao. Sviđa mi se i ova završna obrada crnog neba, volan koji je nešto drugačiji u ovoj opremi, inače dolazi kao standardni volan kod Golfa petice, što eto nije baš za pohvalu. I sam interijer automobila, evo za razliku od Golfa 5, znači imamo ovu ručku koja je onako krcka plastika, gore plastika je dosta kvalitetna, to je zgumirana ta plastika, opet imamo neki štof. I ovaj deo te, pa rekao bih da je ovo neka fake koža i dole obloženo nekom tkaninom. I ovo što krcka nije baš, da kažemo, najbolji kvalitet. Ali kada sednete unutra, opet pohvaljujem sedišta, pohvaljujem ergonomiju, sedenje, volan, donekle čitava tabla je identična kao kod Golfa 5, Golfa 6, ili ti u stvari najviše se podudara sa tablom EOS-a. Volkswagen EOS koji dolazi istih ovih godina ili ti kabriolet varijanta Golfa 5, Golfa 6, široka, kako god hoćete da nazovete, identična je bukvalno tabla ovako. Rekao bih da se razlikuje od Golfa 5 jedino po ovim ventilacionim otvorima u gornjem delu i tamo sa strane. Ovo je, čini mi se, zvučnik koji kada se zatvore vrata, dolazi lepo ovako, opkružuje čitavu kabinu i to izgleda koliko toliko korektno. Opet, kažem, za godine koje nosi ovaj automobil, za kilometražu koju ima, poprilično fino očuvan interijer i, rekao bih, materijali su sve to lepo i dobro izdržali. E sad, hajde vidimo potapanjem. Prvo idemo u Rickverc. Sviđa mi se ovo na ovom infotainment sistemu, kako bi ga nazvao, preteča infotainment sistema, kako je lep prikaz ovih senzora koji su ugrađeni pozadi. Realno, senzori vam trebaju jer, kao što vidite, koliko je dobro to što je s polja taj izvajani dizajn skulptura, posebno u tom zadnjem delu, toliko je pozadi podignut. Ova zadnja šoferka je dosta visoko. Imate te naslone za glavu koje su kao kod kabrioleta na zadnjim sedištima, koje su onako dosta visoko i realno mali retrovizor ovaj centralni. I onda kada biste hteli ovako da gledate i da se orijentišete, iako je kratak automobil pozadi, nije to nešto dugačak prepust, realno teško bi mogli da se parkirate. I onda parking senzori su nekako neminovni u ovakvoj situaciji. Sad, prvi utisak vožnje, pošto sam ga poredio sa Golfom pete generacije, zato što je na istoj platformi, eto, osim razlike u toj zadnjoj osovini, što je ovde šira u odnosu na Golfa, pa je, da kažemo, nešto utegnutiji, nešto stabilniji, reklo bi se. Pogon je, naravno, na prednjoj osovini. Za razliku od Golfa, ovako, kada biste seli žmureći u automobil i da ne vidite da je nagib ove šoferke veći nego, to jest ugao je nešto manji nego kod Golfa, i ogroman, predimenzionican, rekao bih, ovaj A-stub, širok, debeo A-stub sa tim crnim nebom. Ovako da gledate na dole, teško da biste mogli da primetite neku veliku razliku. Svi očekuju, pošto je ovo kupe, pošto je ovo hatchback sa troje vrata, da je sedenje dosta nisko. Ono što se tiče same, u stvari, pozicije samog sedišta, može da se spusti nisko, ali je sedište montirano na ovu konstrukciju koja je sama po sebi visoka. Tako da i u ovom najnižem položaju koje sam ja podesio sedište vozačevo, i kada volan spustite skroz nisko, lepo se sedi, odličan je utisak, ali, eto, malo više nego što biste očekivali od jednog kupea, kako ga još jednom kažem, fabrika naziva, iako je ovo hatchback realno sa troje vrata. Što se tiče retrovizora samih, nešto su manji, lep,
ali sve realno vidite baš kako treba od perifernog vida ka napred. Ušuškano je unutra i to mi se sviđa. Ja kad sam bio dosta mlađi, ovakav tip automobila bi mi se sviđao. Ja sam imao 19 godina, eto ja kažem samo što sam položio, možda da se kaže, kada je izašao ovaj automobil na tržište i eto još uvijek me drži taj utisak. Što znači da je fabrika pogodila, jer kad nekog toliko dugo godina osjećate, kada čujete Volkswagen široko, kada ga vidite na ulicama, no, još uvijek tu nešto zadrhti, neka vibracija se pojavi i to je ono što je znak da je automobil uspeo, barem po meni, u automobilskoj industriji. Kako ljudi voze, zamalo se nisu sudarili ovdje ispred mene. U svakom slučaju, eto, sedenje, skoro isto kao kod Golfa, pozicija, što uopšte nije loše, jer kažem i kod Golfa je odlično. Oslanjanje, evo sad smo prešli preko, pa neke da kažemo, nekog onako malo i većeg izbočine. Nije toliko tvrd, mislim, jeste tvrd, Volkswagen i Audi je bio tih godina 2000-ih, hajde da tako kažemo, nešto su bili tvrđi onako nego drugi automobili, što se mnogo velikom broju kupaca u stvari tada i sviđalo. To je bilo ono karakterisano kako je auto utegnut i stvarno jeste. Evo, prelazimo sad preko ovih tramvajskih šina, stvarno osjećate tu utegnutost automobila, ne neudobno, već onako čvrsto utegnuto. Nalazi se na 17-inčnim aluminijumskim felnama. Čini mi se da je promer nešto 245-40 sa R17. Ne zamerite ako grešim. Ali, vizualno, 19-ice bi mu stajale možda najbolje. To jest sigurno. S tim što bi na 19-icama, čini mi se, bio neudobno, to jest neizdrživ po pitanju udobnosti. Tako da, ako želite neki kompromis, i ove 17-ice su na, da kažemo, samoj granici što se tiče neke udobnosti, opet s druge strane vizualno koliko toliko izgledaju dobro, iako su na njemu neke aftermarket ove aluminijumske felne, nisu one original, što bi se toga reklo. Sedište još jednom pohvaljujem i sada da pričamo o potrošnji, jer i to interesuje publiku koja gleda ovakav jedan auto. Računajte da je opet diesel 2.0 TDI najštedljiviji. Onda imate ove turbobenzince koji realno po pitanju potrošnje nisu preterani, da kažem, potrošači. Evo sada ćemo da uđemo na bord kompjuteru. Ovdje prosek pokazuje 7,8 litra. Vlasnik je u Beogradu, vozi automobil, kaže 90% slučajeva, 95% slučajeva u gradu, znači retko kada izađe na otvoren put, na, da kažem, na neki magistralni. Tako da ovo možete da računate potrošnju neku, hajde da kažemo, približno gradskim uslovima. 8-8,5 litra ne bi trebao da pređe u užem jezgru grada i to uvek napomenem, računajte da je Beograd stvarno, evo sad ste videli malo semafor, ogromna gužva, da je ovde potrošnja u tom gradu najveća. Au, kakav je ovo skup motora. Tako da računajte da je to neka eto maksimalna potrošnja. Na otvorenom putu kažu da ide 5,5-6 litara, što realno mislim i da može da spusti iako je benzinac. Šta je tu u stvari glavni problem, što kažu kao kod downsizinga motora? Za jedan ovakav tip automobila očekujete da ne bi trebalo da bude zapremina ispod 2 litra i onda taj 1.4 koji ima stvarno, koji je energičan i kada mu zveknete gas oseti se tih 160 konjskih snaga, vidite, on ubrzava, čak se i čuje lepo, 4 cilindre još uvek, tako da imate tu neku energičnost, elastičnost motora, što mi se sviđa, sa manuelnim menjačem koji je poprilično precizan, možete lepo i da se igrate, pogon na prednjoj osovini, eto za malo nešto neiskusnije vozače, je dosta dobar, precizan volan, znači vozi se stvarno lepo, i to toliko u stvari 1400 kubika trpi mnogo veće opterećenje nego taj rasterećeniji 2.0, na primjer. I onda dolazi do tih razno raznih problema koje se dešavaju sa ovakvim tipom TSI motora. U svakom slučaju možda se desi da naletite na primjerak koji je dobro održavan, dobro očuvan, 2-3 godine, nemate nikakvih apsolutno problema. To pričamo o bilo kom automobilu, to je tako, eto, jer je slučaj bio sa Team 2.0 TDI Common Rail 170 konja koji je bio kod mene
u Škodi Superb, sa kojim sam ja lično prešao 200.000 km i to ne prvih, nego od 180.000 pa do 380.000 km sam ja prešao sa tim motorom bez jedne jedine greške, dok su pričali da, na primjer, eto, u tom Škodinom da se dešava svašta, nešto, ne znam ja šta, evo, ja sam živ primjer, vozio sam auto, pa čini mi se 4 godine, prešao 200.000 sa njim i to u onom najkritičnijem periodu, apsolutno se ništa nije dešavalo, eto, menjač manuel nije krenuo nešto da baguje u poslednje vreme, ali to je to što sam imao problema, na primjer, sa automobilom, sa konkretno agregatom, ništa. Tako da je to sve nekako individualno, opet kažem, većina ljudi kaže šta je to od mana, tako da je moje da vam prenesem. Nisam mehaničar, nisam neko ko otvara motore da bih mogao da vam to sa sigurnošću garantujem, tako da opet konsultujte se sa stručnim licem, barem što se toga tiče, što se tiče utiska u vožnji, izolacije, sedenja, praktičnosti realno za jedan ovakav tip automobila, za mladog čoveka, ja da sam u tim nekim godinama, pa nemam pojma, ne bi bilo uopšte dvoumljenja između Golfa i Široka, odmah bih kupio njega za taj novac koji se kreće na našem tržištu od 5 pa do nekih 8-9 hiljada eura. Mislim da realno teško šta možete atraktivnije da nađete. Tako da bi to bilo to što se tiče ovog testa. Ako vam se video svidio, ne zaboravite, lajkujte, šerujte, subscribeite kanal obavezno i vidimo se u sledećoj test vožnji. Pozdrav!